Može. Prvi. A šta kaže Stažaković? E, tu sam. Možda se boli. 77. Piši ovde gde si dve četvorke. Tiši dole kave i kur. Pa je sad već izvesno da ovoga jutra vozovi neće prolaziti kroz Valjevo. Ekipe ŽTP-a Beograd izašle su na mesto havarije i treba očekivati da će mreža biti osposobljena do kraja dana. Beležimo uz sav užas ovog suludog bombardovanja i jednu lepu vest. Jutros, odmah iza ponoći, u Valjevu su rođene dve bebe. Dobili smo nove sugrađane, dečaka i devojčicu. Možda se bojite, pa će se zapravo što je.